Sada digitalni potpisi i u cloudu i ovi se vrte iz našeg data centra i ono što je najbitnije jeste da se taj timestamp, odnosno to vreme, bukvalno u sekundi poklapa da sutra kad dođe na sud, da jednostavno imamo dokaz da je to taj pečat, da nije falsifikovan ili kako god. Mnogo još stvari, to je Ministarstvo privrede, Uprava za dragocene meta, tako nešto, slagaće vas, i još mnogo ministarstava, sad da vas ne dajem. Posebno imamo još jedan objekat dole u okviru ovog placa od 4 hektara, koji prvi put, ja kažem, baš sam srećen kao Srbin, da se ujedinili vojska, policija i BIA, i imamo posebnu zgradu koja je onako sofisticirana na srpskom, ima i Fardejeve kaveze i tako, znači još viši nivo od ovog državnog data centra, tako da tu se čuvaju podaci, da kažem, bezbednostnih službi. To je pušteno sad u julu, čini mi se, u rad, i to je onako meni super priča da kao Srbinu sutra da kažem da moji podaci zaista će biti čuvani na najboljem mogućem mestu i da neće niko koristiti ko ne treba da koristi. Sad, pitanje je ovo drugo, zapravo sad tek odgovaram na pitanje, da pre Orakla sigurno moram da napomenem da su naši prvi korisnici bili zapravo IBM i Huawei. To su dve ogromne svetske kompanije, IBM naravno američki, Huawei, ko pogodi opet dobije ovaj poklon. Odakle je Huawei? Ne? Kina, ko je rekao Kina. Evo koleginice. Evo. Znači, IBM i Huawei su prvi, da, prvi naši veliki korisnici. I naravno tu nikako ne bi smeli da zaboravimo naše velike domaće firme, od svih telko provajdera, Telekoma, Telenora, VIP-a, evo i sa SBB-om dogovaramo, da ne mislite da je neka politička priča, znači mi sa SBB takođe ulazi kod nas, jer želimo da budemo ti, kako se zovu, carrier neutral, znači da budemo neutralni data centar koji će da pruža usluge optike, ne 2N redundanse, nego 88 N redundanse. Naravno, tu su već nekoliko banaka i meni to posebno, pošto ja inače sam najduže radio 15 godina u finansijskom sektoru, i jako mi je drago da je već nekoliko banaka na uka. Banki su inače jako zahtevni korisnici, ne donose odluke tako brzo o promenama, to verovatno znate, tako da jako mi je drago da je već 3 banke, jedna osiguravajuća kuća kod nas, i to je stvarno onako daje mi jednu Radio Televizije Srbije, tu smo radili jedan divan projekat, ako je neko nekad gledao sve oni po onim lagovima, one trake nekada, koje su snimani filmovi, sve je to sad digitalizovano, to je jedan evropski projekat, od preko 3 miliona evra je bila donacija Evropske unije, i sad su digitalizovani sve one trake dole i tako dalje. Ovo inače, moram, da, Dubai Expo smo radili ceo 6 meseci, to je onako bila super priča, jako puno. I da ne zaboravimo, malo pre sam slušao profesora i oko lekara i ovo kad smo pričali, mi inače učestvujemo u jednom sjajnom projektu sa našim kliničkim centrom. Ja sam potpuno nestručan na temu medicine, ali otprilike je priča ovako, znači, pošto je Kragujevac, znate da 2 miliona ljudi gravitira našem univerzitetskom kliničkom centru, i gore, kod moždanih udara, daleko bilo, radimo na jednom projektu, u stvari to već živi, mi smo uradili donaciju i u delu, pre svega, hardvera, da ne dajem detaljima, interneta. Postoji znači softver gde, recimo, ako se pacijent iz Kraljeva, mu se desi moždani udar i ovde treba da se, lupio se možda u Kraljevu se radi, ali recimo tamo ga snime, i dok on putuje ovde za tih 30-40 minuta koje putuje, ovi se angiosala se sprema, i naš softver faktički već obradi koliki treba da bude rez, u kom predelu, znači to je neki hibridni model, znači ne operiše dalje čovjek, ali zapravo on ima već informaciju dok se priprema i dok putuje, da on odmah leže u salu i tačno zna na kom mestu treba da mu napravi rez, da otvori glavu i da već radi šta dalje treba da radi. Tako da to živi, to nije samo priča profesora ili moja, nego to u praksi zaista funkcioniše, i mi učestvujemo između ostalog u tom projektu. Zaboravio sam, naravno, Zoki je rekao, najponosniji smo sigurno da je prvi superkompjuter na Balkanu, da kažem, instaliran u
kod nas, to je država isto kupila, dala ga naučna zajednica korišćenja, Univerzitet u Kragujevcu je jedan od većih korisnika, naravno Institut za molekularnu biologiju je najveći u smislu trošenja resursa, jer tu sad ispituje faktički gene svih nas i naše, kako bih rekao, predispozicije za određene bolesti. Znači, tako da i to živi, profesor Begović baš je bila više puta kod nas, predsjednik je to otvorio i tako da, to su neke super priče, mislim da ćemo sad kupiti još jedan superkompjuter, to je mašina od 5,5 petaflopsa, možda neko to prati, ali u suštini je to, Slovenci imaju neki od 6 petaflopsa koji su dobili kao članice Evropske unije u tom paketu, a evo mi smo sami investirali u ovaj prvi i sada idemo u drugi. Jako je to izazovno s tehničkog aspekta da se ohladi, da se postavi, ali ajde nećemo o tehnici, opet sam odužio. Što se tiče Orakla, konkretan odgovor na vaše pitanje je da, veoma je zanimljiv projekat, ubedljivo najveći, jako sam ponosan. Što se mene tiče, ja mogu u penziju sada, to je jedan veliki projekat. Je zna neko što je cloud možda? Čuvanje podataka. Molim? Oblak za čuvanje podataka. Bravo, može. Znači, ti sad htjeli, ne htjeli, svi smo u cloudu, vaši, ne znam, telefoni, ovi slike koje slikate, sve ide na Google Photos ili kako se već zove. Htjeli, kažem, ne htjeli, svi smo u cloudu i svi ćemo ići u cloud i o tome uopšte ne treba pričati. Da li je dobro, da li nije dobro, o tome možemo pričati, ako ste raspoloženi, možemo pričamo, ali jednostavno i ne pitamo se. Ja kažem, sve što se nalazi na telefonu, sve to ide u neki cloud i neke druge stvari ne pričamo i to je naša neminovnost. Sad, zašto sa Oraklom ima veze? Da, ima veze, zato što je Oracle jedna od 3 najveće kompanije, IT kompanije u svetu, izabrao da baš Kragujevac, da baš Srbija bude njihov, mi to zovemo point of presence, odnosno mesto odakle će pružati cloud usluge. Znači, inače oni imaju, da kažem, u Frankfurtu i Milanu i onda sad, znate već kartu, od Frankfurta i Milana i gore, ja mislim da imaju u Holandiji, znači, na ovamo do Rusije, Turske, Grčke, dole za 28 zemalja ovog dela Evrope su baš izabrali naš data centar, naš grad, našu državu da odatle pružaju cloud usluge i to je jedna nevjerovatna priča, to je za nas inženjere, ja sam malo sanjao, potajno sanjao, ali da se to desi i da u maju potpišemo ugovor. Go Live je bio pre mesec dana iz našeg ugla, predali smo im taj white space, znači taj prostor u kome su zapravo donali već, to je nekih 120 rekova, to nije tajna je vrednost ugovora, ali to se meri, znate, više desetina miliona eura, ali opet ja kažem kao inženjer, kao neko ko voli, jako voli ovu oblast, to 10 miliona, to će se naći tamo malo 20, 50, 100, ali da izabere američka kompanija u ovoj geopolitičkoj priči u kojoj smo se svi smo svesni, za mene to zaista ogroman uspeh, znači, ponajmanje nas inženjera koji smo to sad realizovali, ali svakako ogroman uspeh da Oracle dođe. Konkretno pitanje... Da, to je bilo pitanje, naravno. Hvala vam. Mogu o Oracle još puno da pričam, ali... Biće i naravno... Izgleda da mogu sve ovo, kažete. Hvala puno. Evo, gospodin Savić je malo prepomenuo sve te nove servise koje pruža, naravno naša i e-uprave i sve to. A sada me interesuje, gospodine Đoroviću, šta je sa kreiranjem Smart City ambijenta u Kragujevcu? Da li je to neka budućnost, da li je to sadašnjost? Kada ćemo moći da osetimo sve blagodeti tog Smart City ambijenta? Pre nego što počnemo o Kragujevcu, jer vi znate šta je koncept Smart City, zna neko šta je to Smart City, generalno, nije nagradno pitanje. Ja ste upoznati sa tim, da li neko zna? Prosto, šta je to pametan grad? Pametan grad je ne samo, da kažem, upotreba tehnologije, to je u nekom teoretskom smislu odgovor grada na izazove urbanog razvoja i urbanog opterećenja gradova i, da kažem, aglomeracije tih
aglomeracije stanovništva ka urbanim područjima. Neka procene su da će otprilike do 2050. godine oko 70% stanovništva čak i živeti u urbanim sredinama i prosto savremenom tehnologijom moramo da odgovorimo na izazove života u takvim sredinama, a da se unapredi kvalitet života. Kragujevac je, da kažem, započeo neke korake u smislu pametnog grada. Pored velikih planova koji nam predstoje u narednom periodu, recimo, da li neko od vas koristi javni prevoz u gradu, gradski prevoz? Jeste li koristili nekad Google mape da nađete, da li znate za to? To vam je jedan primer pametnog grada. Kragujevac je prvi grad u Srbiji i mnogo puta ćete čuti za Kragujevac da je prvi u nekim tehnološkim rešenjima, je praktično prvi grad u Srbiji koji je postavio cijel gradski i prigradski prevoz na Google Transit mapu. Pošli smo od jednog manjeg projekta koji se tiče otvorenih podataka. Ne znam da li ste čuli za otvorene podatke i šta su to otvoreni podaci, da li je neko imao susreta sa tim. Nije verovatno to. Ajde, ukratko ćemo reći da je to, otvoreni podaci su podaci u mašinski čitljivom formatu. Najniži set otvorenih podataka je recimo Excel, tabelarni prikaz. Poenta otvorenih podataka da oni mogu da se radi reuse, znači njihova ponovna upotreba bilo bez ograničenja, znači nema ograničenja onog ponovnog korišćenja u smislu komercijalne upotrebe, u naučne svrhe i bilo koje druge. Mi smo, sagledavajući taj projekat, odlučili da Kragujevac postavimo, da otvorimo podatke iz javnog prevoza i same te podatke stavimo na Google mape. Kad smo ih stavili na Google mape kao otvoreni format, dobili smo Google Transit koji u mnogome olakšava ko to koristi, a sa druge strane smo te iste podatke stavili na portal otvorenih podataka, tako da je sada njih prevoza recimo i Microsoft u otvorenom formatu, instalirali su ih na Bing mape. I dalja upotreba tih otvorenih podataka je zaista neograničena, samo ko prepozna vrednost i ko vidi vrednost u svemu tome. Pominjao sam aplikaciju e-Građanin, radimo na izgradnji LoRa mreže. LoRa je bežična mreža na kojoj će se vezivati svi ti senzori za servise pametnog grada. Ono što mogu biti i što je plan da u narednom periodu veliki i ambiciozni plan države na polju Smart City, odnosno pametnog grada, je recimo pametan javni prevoz, gde jedan budući način nadogradnje možda tog Google Transita će biti da vi pratite kretanje autobusa, live autobusa na Google mapama i da znate tačno kada i gde se nalazi. Jedan pilot projekat takođe što se tiče Google Transita je bio da su podaci u vreme pandemije koronavirusa, pošto svi autobusi u gradskom prevozu imaju brojače putnika i oni su u live streamu preuzimani na server, dalje su, da kažem, prezentovani na odgovarajućoj aplikaciji koja se tada kao pilot aplikacija zvala KG Bus Info. U trenutku ste mogli da vidite gde se autobus nalazi prema senzorima koji su u autobusu i koja je napunjenost. To je u trenutku koronavirusa bilo značajno da sačekate možda sledeći autobus koji je neopterećen i tako dalje zbog sprečavanja širenja virusa. Dakle, to može da bude i pametan parking. Evo, svaki dan se susrećemo sa problemom parkiranja, opterećenost, da kažem, i problemima urbane mobilnosti, da vi u trenutku na mobilnoj aplikaciji možete da pronađete, da locirate slobodno mesto i da ga platite, jednostavno da se ta urbana mobilnost dovede na najviši mogući nivo koliko je to moguće u postojećim uslovima. Može da bude pametna rasveta, gde ćete vi na daljinskim putem dobiti informaciju o ispravnosti, recimo, tog celokupnog sistema. Možete u vreme sada ove energetske krize da palite, da gasite, da smanjujete frekvenciju svetlosti na određenim lokacijama. To su, jedna od aplikacije je preventivno delovanje, recimo, u incidentnih situacija. Da postavite senzore, recimo, rečna korita ili poplavne tačke ili geološki kritične tačke, gde može doći do postavljanja kliznice. Senzor će javiti u trenutku kad je vodostaj došao do kritične tačke ili da ukoliko dođe do kritičnog kretanja zemljišta,
senzor javlja, obaveštava na vreme preventivne službe, odnosno sektor za vanredne situacije i ostale službe koji će delovati. Znate da se takve situacije dešavaju noću pa se tek onda, da kažem, posledično deluje. Ovde možemo da radimo i preventivno da delujemo. Takođe, predviđeno je možda praćenje prostora i adaptivno upravljanje saobraćajem. Znači, pored toga da praktično neki sistem i veštačke inteligencije prati kretanje saobraćaja kroz senzore i automatski otvara žuto, crveno, zeleno svetlo. Faktički se saobraćaj adaptivno rešava, na taj način se naravno rasterećujemo gužve. I to nisu samo efekti skraćivanja vremena, već u tim situacijama mi dolazimo i do smanjenja emisije CO2 i samog zagađenja. Svi ti efekti pametnog grada su u stvari multiplicirajući i u smislu bezbednosti i povoljnijeg okruženja za život, a takođe i naravno grad u kome su razvijeni pametni servisi je mnogo bolji kao investicioni potencijal gde će se novi investitori pojavljivati sa nekim novim projektima, da li su to izgradnja, IT sektor, industrija ili tako dalje, sve su to oni benefiti koje mogu da nam donesu servisi pametnog grada. Hvala. Evo sad još jedno pitanje za gospodina Savića. Pomenuli ste razne kompanije koje su učestvovale i u razvijanju i naravno koje su bile korisnici data centra. Sad neki od njih su iz Amerike, neki iz Evrope pretežno. Možete li mi reći, odnosno studente interesovalo, koje su razlike prosto u radu sa jednima i sa drugima? Da, odlično pitanje koje je to inicirao. Ogromne su razlike. Bilo je stvarno milina pregovarati sa Oraclom. Amerikanci su veoma pragmatični, to svi znate. Mi smo imali nesreću da smo počeli s njima pregovore u vreme korone, pa smo imali virtual walkthrough-ove, znači imali smo pački šetnju kroz data centar virtualno i to je onako bilo vrlo zanimljivo, ali tokom pregovora, iskreno da budem, ja sam Evropljanin, mnogo volim Evropu i smatram da smo onako privilegovani, stanovnici ove zemlje. Međutim, sa Amerikancima je mnogo lakše pregovarati, pogotovo na temu vašu, da ja nisam baš prevelik stručnjak, ali na temu GDPR-a, na temu sa evropskim firmama, obzirom da, nažalost, Srbija nije Srbija deo Evropske unije formalno, imamo problema tokom pregovora, tumači se taj GDPR i ovako i onako, ja zaista nisam stručan, dok sam radio u Unika grupi, znam da i Srbija može, da nije tema GDPR-a samo da se zabrani, nego baš naprotiv da se omogući kontrolisani protok informacija i podataka. S Amerikancima je to užasno jednostavno, oni imaju, čini mi se, 96. su imali HIPAA, oni faktički brinu samo o social numberu, znači o njihovom broju zdravstvenog osiguranja, o njihovim podacima za kako se to kaže, zdravstvenim podacima i to je to. Znači, vi u principu i ne morate da budete formalno sertifikovani, mi smo imali naravno ISO 9000, ISO 27001, ISO 27701, to je zaštita podataka o ličnosti i mi smo napravili faktički neku gap analizu između naših 27701, naših zakona koji je jako dobar od zaštite podataka o ličnosti, napravili gap analizu i dokazali im da ispunjavamo njihovu HIPAA i to je u principu bilo vrlo, znači jednostavno su pragmatični, zaista su pragmatični, kažem, pregovori su bili specifični, trajali su naravno, ali pošto smo to radili na daljinu, prvi put su pregovori bili na daljinu, nakon kick-offa, na kick-offu je dogovoreno, kick-off je onaj inicijalni sastanak gde su vice presidenti, jedni i drugi, ovde je bila premijerka, bili su, znači, mnogi, dogovoreno je da pregovore vodim ja i njihov direktor za EMEA regiju, EMEA, Europe, Middle East i Afrika. I pregovori su vođeni online, pošto nije bilo putovanja ni na jednu ni na drugu stranu, nisu oni smeli ovde, niti mi tamo, bez zapisnika i bez snimanja sastanka, to je onako bilo vrlo zanimljivo. Međutim, anegdota iz prvog sastanka, on nam je odmah rekao koliko je prošla cena sata inženjera u Srbiji
nije se vezivao na Kragujevac Beograd i kolika je cena struje, pošto nama ulaz, pričam da 14 megavata, kad povuče, to je oko 1.000.000 evra mesečno račun za struju, onako u prevodu, kad to po sadašnjim cenama. Tako da je, na početku smo se dogovorili da nema laži, nema prevare i onako bilo je vrlo pragmatično, zaista divno iskustvo, sve što smo se digitalno dogovorili i pružili ruku digitalno, to se pretočilo posle ugovora i tako. Proces ugovaranja je trajao, nažalost to traje nekoliko meseci, prosto tako nas uključuju njihovi advajzori, naši i onda to traje. Mi smo angažovali firmu koja je baš radila za Unika grupu i to su ugovori od 600-700 strana, znači onako izazovno. Hvala vam puno, evo polako nam ističe vreme. Sad jedno zajedničko pitanje za oba naša gosta, a to je da li naše kolege, studenti kao mladi pravnici treba svoj rad i svoje znanje da usmere ka tim novim tehnologijama i zaštiti novih tehnologija i koje biste im poruku neku zajedničku ili pojedinačno dali za njihov budući razvoj? To je zajedničko. Evo, profesorka Sonja je, da kažem, u pozdravlju reči lepo rekla, pravo je verni pratilac svih ovih tehnoloških procesa i tehnološkog razvoja. I zaista, prosto, kada sagledamo bezbednost i zaštitu podataka i informacija, definitivno ono što, da kažem, pravnu struku i u kom domenu pravna struka treba da se usavršava su zaista u domenu informacionih tehnologija. Ne postoji univerzalno i sama oblast informacionih tehnologija nije jedinstvena. Tu imamo mase i mase i segmenata i podela, ali prosto razumevanje nekog koncepta informacionih tehnologija kroz formalno i neformalno obrazovanje pomoći će vam da sutra kao pravnici, advokati ili predstavnici pravosuđa razumete pravnu prirodu informatičkih posla. Ono što je zaista značajno bilo i što je Kragujevac, pravni fakultet u Kragujevcu pokazuje inicijativu u tom domenu i ovaj kratki program studija pravna zaštita podataka i informacija, koji je bio izuzetno kvalitetan, to kažem iz ugla neko ko je u ovih godina pohađao taj program i zaista izuzetno kvalitetan, pored kompetentnosti predavača i samih, gde je jedan od predavača bio i sam poverenik za zaštitu podataka i informacija, i zaista mnogo toga novog smo naučili i čuli i jednostavno trudite se da neko svoje buduće znanje, možda buduće usavršavanje u smislu prava usmeravate ka oblasti informacionih tehnologija. U kontekstu pametnog rada i prava ne postoji univerzalni legislativni okvir koji može da prati pametan grad, jer prosto pametan grad je agregacija svih onih komunalnih servisa i usluga, prepliče se mnogo, da kažem, pravnih normi koji se odnose na sve te servise, ali svakako i gradu Kragujevcu će u jednom trenutku biti potrebno pravna podrška u smislu pravne bezbednosti i pravne regulacije svih tih procesa koji se budu dešavali na polju informacionih tehnologija. To je ono što ja sad i u ovom trenutku iz iskustva svog ličnog i s aspekta mog privrednog društva, nama su potrebni, da kažem, pravnici i pravni resursi u smislu razumevanja i tumačenja informacionih tehnologija i svih onih procesa koji se dešavaju u tom smeru. Evo, ja ću samo, pošto je bilo pitanje za obojicu, ja ću biti malo kraći i konkretniji, možda i grublji, ali u mojoj generaciji na pravo su išli svi ljudi koji nisu volili računare i matematiku i tako dalje, i evo šta se meni dešava iz prakse, pa ću pokušati da... Ja sam inače sudski veštak od 2010. godine, informacijska tehnologija, i kada radim uglavnom za specijalno tužilaštvo za borbu protiv organizovanog kriminala i korupcije, ili kako se već to zove, i vaše kolege, u principu, često, rekao bih,
nemaju dovoljno ne znanja, nego svijesti šta sve mi IT-evci možemo da pomognemo. Nažalost, danas je sve se vrti kroz mobilne telefone, kroz računare, kroz neke mailove, mislim ne sve, ali dosta toga i moj apel ka vama je da ne bežite od toga, nego mislim da je danas, grubo ću reći, čovjek koji ne zna, ne u Wordu ili da pošalje mail ili TikTok ili nešto drugo, mislim i da ne zna engleski, da ne zna malo dublje o računarima je nepismen. Bez obzira što ste vi diplomirati ili sutra ako Bog da i doktorirati, ali za mene su to nepismeni ljudi i mislim da je to neka već osnovna, kako da kažem, kultura, morate tu puno da radite na sebi. Možda ste i vi pobegli od matematike ovde, šalim se, ali siguran sam da morate puno da se obrazujete, profesor je pričao o veškoj, mislim, idemo, hteli, ne hteli, ja bih volao posebnu temu da pričamo o veškoj inteligenciji, hteli, ne hteli, idemo ka tome i vi morate to da pratite u korak da bi mogli da pratite i nas koji se bavimo tehnikom i tako dalje. Znači, sigurno će imati puno posla, sve više trenutno u Evropi ima 20.000 DPO, fali ovih data protection oficira, kako bi ih nazvali. Da, znači imate 20.000 radnih mesta, faktički pravnika, službenika trenutno otvoreno, znači to je zvaničan podatak i u IT-u je lepo, zanimljivo je, dinamično je, ali kažem, morate puno da radite, da se i možda i, kako se to zove, vertikalno doobrazujete na temu IT-a. Hvala vam puno, ostavili bi malo vremena za pitanja. Da li neko želi da postavi pitanje? Izvolite.